uhvatim se, popio sam 50, 100 piva, lejde. Vezak vezla mlada kada, mlada djevojka. Kada, hej opet, ademka. Gde mi je oruđe, kvalitetno oruđe? Ja ne mogu jednog pederčnog običnog da savladam, a da mi se gumena palca ne iskrivi. Ademka. Mlada djevojka. Vidi duga. Ima neka da je povedem tamo sa sobom. Da Če? Da premostim u grad dole. U grad, jel? Aha. Jesmo čuli ovo, u grad? Ja, kute nisam još na lemo. Ja. Trebali ste me, bolje da ste me poguzit samo tukli. Poguzi? Da ću ja te poguzi. Ne može ni ona. Ona ti je glupa. Ona mogla... Nije to vaga, ovo ti je zabavni park. Sedi ovde, prođi ovuda. Čekaj, pa da se izvaga. Evo, vamo, ne, ovde prođi. Sad se ovde zavala. Polako, spusti. Polako. Pusti. Ja? Ufat se ovde iza. Ufat se. Tako. Gde se malo još vam, vam. Čekaj, nemoj nas buri, smo kastije fačke. Hajde, nema fačke, hajde. Čekaj, skon se tamo sama ćeš sjest. Hajde. Vako, vako. E, tako. Šta sad? E, sad daj mi ramena, nema fačke. Nema fačke. Hajde. Eto te, konatrešnje. Gledaj ovo. Ha? Visočije? Ja! A izletit ćeš, budalo. E, vidiš, ovdje ti ja živim. Gdje? Evo ovdje gore, vidiš? Evo ovdje gore, desno. A čega, kako? A gdje hinje zemlja? Gdje ćemo kravu držat? Nema, ovdje ti je krava u radnjama, znaš. Imaš mlijeko, ne trebaš muzit. Odeš u radnju, kupiš mlijeko, gotovo. Gotovo mlijeko. A če ću na vodu? Kako vi svi sa pipe? Če im je bunar? Nema bunara. Ovdje ti svi imaju pipu u stanovima. Svi pipu imaju. I ja sam dobio svoju pipu. Neka, nemoj još fačke. A čekaj da te pita. A če ulaze? Če im je ulaz? Pa ima jedan... Svi znaju če žive ovdje. Pa znaju, oni su ti ostali bez zemlje. A ja poslije rata, ono, kad si on tamo zemlje, pa i mjesta zajedca vođe na kamarala. Jes. Ja, mi ti živimo na onom zadnjem spratu, gore. Vidiš? Gore, evo vidiš gdje, viš one gače moje. Ja, joj, jesi ti fine. Evo, čamke, olas, jesi modern. Jesi pravo. E, hajde, hoću malo da spremu ljulja. Hajde. Slušaj, zaposliš tebe čamke. Gdje? Eno, pa ne sprema, jao! Pa tu su mi je kaške i sve sad. Evo, dobro je. Vidi, otpalo. E, to nije otpalo. Ovo ćemo mi nadodat, znaš. Vidi, imaš dvije stvari. Hoćeš li ovako, da sjedi stalno u kući, da si ko gospođa, da heklaš, vezeš, gobleme, da čarape heklaš... Winternacht onaj. Winternacht i to, ili ćeš, znači, čitav dan samo u kući, ili ćeš da izlaziš fino ujutru i da ideš na posao... E to, posao, mere. Posao? Ja hoću, pa ljubim kaj rada, ljubim kaj imala posao, hoću ja da ima posao. A što ti znaš rad? Znam, no što hoćeš nam, ne znam, samo nulu naći od struje i kombine, a znam sve ostalo. Neđem se strujom, jel? Jest. Znam gazat, ono, grožđe, znam onaj miješat, pekmez, znam... Hajde, znaš šta, hajde ja tebe odvedem prvo u stan, pa onda idemo
u ovu firmu da te kod mog prijatelja zaposlim. Hoćeš? Ja bi odmah u firmu. Odmah u firmu? Ja, čekaj samo da se presvučem. Ja ponijela sam neke spreme da ne mogu še, nija se ljakuka. Udari se ti. Nisam. Hajde, dobro. Čamke, da te još nešto priupitan. Hajde. A kak smo tanjir? Tanjir? Ja. To su ti satelitske antene. Koje? Satelitske, vidi. Imaš, ako je recimo iz Brazila. Ja? Ide nešto se dešava i signal ide... A što se dešava? Pa nešto snimaju. Sad ide signal gore do satelita, to je daleko gore, iznad, skroz. I onda on vrati do tanjira i ti gledaš u kuće. Nemoj, Boga, povraćam se od toga svega. Ne mogu tu, ne mogu odmah svart. Pa dobro, polako. Pa, mic po mic. Mic po mic, i jas, i jas. Mogu smo ovo uzeti tentu da napravimo ovdje, metneš onaj platno, ono, znaš, protirno, i onda mere se podovin, pa i fačkat. Fačkala bi se ti, fačkala bi se. Pa ovo nije naše. Ovdje ima neke stvari koje su narodne, opšte. Nije to naše. Razumiješ? Hajmo. Pa njegovo je, ako uzme njegovo je, ću naše. Pa nije. Čanke, su ono stvarno tvoje gaće gore. One plave sa jagodama. Ja mislim šatorsko platno. Pa kako je ono vunice neko izvezeno? Bogam, ti mene ne voliš. Tebi su gaće ko šatorsko platno. Ja sam mislio da ti mene voliš. Nije to, samo hoću da kažem. Ja ću ti bolje napraviti. Hoćeš? Pa hoću. Moraš mjeru uzeti. Ne moram ja, to od okativa. Od okativa? Dobro, hajmo, hoćemo. Hajmo. Hajde, ja ću ponijeti. Čamka, ja sam nekako, baš mi je, onako sam sretna što si me doveo ovdje i što, ne mogu ti se zafaliti dovoljno. Daj, ja tebe zagrlim. Hoćemo biti sretne? Hoćemo. Koliko? Pa eto, koliko toliko. Koliko toliko? Hajde, dobro. Hajmo, hajde vodim te da te zaposlim. Hoćeš prvo ustan ili da te zaposlim? Hoću prvo posao i ona ljubim kaj radila, a hoću ja da radim. Odmah da se pokažem i dokažem. Da se dokažem? Jest. Ja znam i gazat, kad se ono pekme spravi, znam miješat. Najbrže sam miješala u selu. Jednom sam, meščina smo jednom nagrade dobijali, a Boga mu svala prvo mjesto u miješanju. Hajmo miješanje, hajmo. Hajde prvo posao. A čekaj, kakav je to posao? Sa strujom. E, joj, čamke, pa odmah me poznaš da ne znam naći nule. Pa naćeš nulu, Bolan, hajde. To samo uzemljenje složiš. Jel, pa dobro, zato imam vijek u minjake, da me ono ne satrisi. Hajde, neće. Pošto jednom. Neće, hajmo. Hajmo. Čekaj, da ti obaj. Grad je ovaj. Nemo preko kupi. Gdje si rekla? Tu? Tu i ovdje. Hajmo sad, evo ti firme, hajde da te zaposlim. Čije? Evo ova ovdje firma, tu je moj jedan prijatelj. Da te zaposlim, da radiš, da nam donosiš pare. Hajmo. Može.
Uzmi poziciju. Da imamo posla s opasnim kriminalcom. A čekaj, ne merem ovaki. Ne, kako ćeš? A nije mi ova suknja proporcionalna. Ima i ovdje ostalo paradajsa, odmašće. A ja sam podijela neke stvari koje su za bisnisa. Zašto? Pa bisnis spremu sam podijela. Biznis? Ja, da se presvučem. Ne znam, čeću ovdje. Ja, čekaj, mere unutra. Ne može unutra, moraš pricnuti unutra na struju, pa ti moraju otvoriti. Na struju se ulazi? Ja. Očekaj, jes mi se čula nešto? Pa ja. Očekaj, bolan, ne može, ti normalno. Čekaj. Evo, meri ovaj. Pa ja, čekaj. Penzija, jedna kasnija je stigla. Vidite li šta? Šta je? Vidite li gdje šta? Ne vidim. Budi oprezan. Zauzmi poziciju. Moramo biti vremni za akciju. Dobro. Gospodine Perliva, je li vas strah? Mene? Budalo jedna. Kad sam ja udarao na koridore. Ne dirajte ništa, ostaju utisci. Utisnijeti ga. Utisci, hajvan! Dobro. Dobar dan, komšinice. Pa Čamke! Ma što ti? Pa nego, ko nego sam ja? Ovo je ta sprema. A što nisi čizme bolan presvukla? Pa što? Ovije su mi za bisnisa. Kako ubaš čunjima se najbolje osjećam. Pa reko, bolje će i za bisnisa. Hajde. Daj mi ruku. A kulturno sad? Znači ovako. I polako. Aj. Vidiš li šta? Svaki detalj gledam, još ništa. Ako šta lociraš, javi. Lociro. Šta si lociro? Leš. Šta kažiš? Leš, gospodine Perlivan. Leš. Leš. Jel' mrtav? Jel' mrtav? U evropskoj policiji, ako se nešto kaže da je leš, onda to znači da je mrtav. Evo. Ovdje, jeste, ovdje ćeš radit i molim te, daj mi tu spremu. Ne može sprema. Čanke, nikad mi spremu ne traži. Prvo, konkretno da kažem, ovo, tamo, to ti je neka sirotnja. Što? Pa vi pogledaj, bijele mu nestalo. Pogledaj što mi neko loše gletovo, ostao mu kava tamo pozada. Stura, nemaju mi se, kakav je ovo kamion? Pa ovdje ne mereš kozu metnuti. Pa nije ovo glupačo kamion, ovo je džip. Nego šta je? Ovo je džip. Molim. Džip. Nemoj, povraćam se od toga. Čanke, prvo da ti kaže, ja se ne znam na telefon javljati. Nikad ne znam s koje strane da okrenem slušalcu. Ma okrenem. Tu ne treba spominjati, ali znam kucaš četiri prsta. Tu treba odmah plasirat da ja znam kucaš četiri prsta. Hajde, uzmi spremu i hajmo kucaj. Hajde, nemaju ni hale vanjske kad je pauza. Vanjske hale? Prvo, ovdje prvo treba ostavati sindikat, pa onda sve ostalo. Hajde, pametuj, hajde. A gdje se izuva vanj? Ma ne izuva se, uzmi spremu i hajde sa mnom. Samo pričaš. Kako ću, neću u ovim vrtnim čizmama ulazit unutra. Vrtnim, aj vam, aj vam. Yes. Jaj, moj čan. Ovdje se vidi da je neka jaka žena. Stoji iza njega. Je.
priručnik i tebe i tvoju školu. Daje li znake života? Daje li znake života, budalo? Ništa. Jo, majko. Jo, majko moja. Ja prak sarmu i leš ni u putu ne volim sresti. Ne bojte se, ja sam s vama. Gospodine Pelivan. Šta je? Fuj. Sve tupim predmetom udarano. Šta kažeš? Udarano tupim predmetom. Aha. Znači, osoba MN oduzet život tupim predmetom. Dobro, nećemo neka zapisnike. Uneste gdje je bilo, samo unesite. Eno, kako ćeš sad znat, kako ćeš pozvonit? Na koje da pozvoniš? Šuti, šuti, molim te. Sad nas snimaju kamere, sve se vidi i čuje. Pa što nas snimaju kad nas vidi kroz prozor? Što nas snimaju? Pa ja. Pa to tako treba. E sad, čekaj, moram da se izujem. Ovdje spremu da njesti pogledu. Pako ću pristjeti da ruke ne prljam. Pa si ti normalna, Bola. Jesna ljeva da žljela. Trebala sam bokice metnuti. Ko će na sve misli s njim čamke? Nisi ti normalna. Nisi Boga. Čamil! Hajde ulazi. Slušaj. Je li muško ili je žensko? Čuješ li me? Čuje. Je li muško ili je žensko? Ne znam. Ču, ne znam. Pa kako ne znaš? Aj vam, kako ne znaš? Kog je spola? Ima nešto. Ima li jaja, budalo? Ne znam. Ne znam. Pa normalno da ne znaš. Hajvanu, hajvanski, kad je tebi sedo, jel muško ili žensko, tandarate ko stigne. Pa nije baš tako, gospodine Pelivan. Hajde, lociraj žrtvu. Locirao sam, dođite, pa vi vidite. Prilazim. Priđite. Ti misliš da je mene strah udao jedna? Ne bojte se, ja sam tu. Prilazim. Jednom budu normalna. Ja sam te lijepo zamolio. Hoću da te zaposlim. Hoću. Ako hoću da te zaposlim, onda se ponašaj normalno. Vidim, isto idiot ovdje stoji. Jebo ti vakog partnera. Sve moraš sam, moj mladi. Jel se bojite, gospodine Pelivan? Ko? Ja? Da, jedno. Kad je Miladin udarao na disidente i rekao valencente, ti nisi ni u mudima bio. Šta ćemo sad? Slušaj. Moramo utvrditi koji je požrtva. Ima li jaja? Možda imala, možda nije. No, hajvana, hajvansko. Ima li ili nema, budalo? Nema sad, koliko sam ja vidio. Ali sad ćemo to utvrditi. Zajedno. Dobro, ja ću. Zajedno smo i mnogo jači. Pusti brutal! Pa ja sam ustala ispred vrata, ali što nosiš te guminjake? Guminjake? Ja. Stavi ovdje, ništa ne diraj. Sačekaj dok ja vidim. Hoću ovdje čekat. E, pomjeriš li se s mjesta? Pomjeriš li se? Nije. I šuti cijelo vrijeme kad uđem unutra, samo šuti. To je veliki direktor. Možeš me sad pitat? Hoću. Dobro, hajde. Ako se bude u WC, tamo ti je desno. Dobro.
ode. Ja ću tvrditi. Treba uzeti otiske. Ne bojte se, gospodine Belivan. Gdje je leš, budalo? Gospodine Petrov, ja ću ipak uzeti otisak. Možda i zatreba. Jadnica. Gospodine Petrova! Kako je Džubriću? Džubić! Ja, Džubić, ja uvijek. Ono, nešto. Ajde, Bujro. E, nešto gledam ovu zgradu i ovo sve. I kažem, svaka ti čast, moj Džubić. Pa dobro, znaš kakav su, nema jedna radica. Dobro se snalaziš. Pomalo, pomalo. Kakvi su ovo budalavci? Ko je ova drva u maku? Nikad neće biti jasno, meni ovo sve nekako... Promiskuitetno, Boga mu. Ma ja ću bolim samo jednu minutu, znaš. Dvije. Molim te, jesam li te ja ikad u životu ono išta molio i išta tražio? Nisam. Jesam li ti ikad neku tegobu pravio u životu? Nisam. A, jesam li ti ikad išta zajebao u životu? Jesi. Odlično. Ja odavde ništa ne čujem. Lakštamo. Točka ovdje, sačka. Prvo, ja bi kao ona ste dobijem novi rajzašnju što mi je čarno gore pokvario. Drugo, ja bi ovdje store stavila da ne vidi narod kad nešto mutimo ovdje. Ko treće, ostalo ćemo se sve dogovoriti. Sve što kažeš ostaje među nama i tako. Bila kod zubara. Jes, kaže, ima neki progresivni karijes. Progresivni? Ja, bi da baš briga, jer ako bi si... To bi briga za karijes. Kojka muha. Kijata majeva ujetija mi u oko. Aj, vidim, ja ništa ne vidim. Ovako, ja ću jedno svježe pomuzeno mlijeko i ačamke će ovo kozije. Šta? Svježe pomuzeno, ništa, daj nam dvije klipe. Jagib je bio je opao, a i u Njemačku. Kjao je po Njemačkoj, a si otinji u Bosni, nikad Jagib neće, kja zna da je to hajam. Ajde, mi ne čekamo klipe, hajmo mi otići do sobe, može? Neka, ja nam danu poticaj. Šta da ti danu? Bolje ćemo da se kužvamo od klipa. Ajde, Jagibi, na terenu sam inspektore. Ma neke joj poveganjam. Pa nemoj, čamke, da me tu nešto naguravaš. Fino ćemo da se kužvamo, pa ako treba je na podu sad nešto krevet, naka, bići, nake, čizme i nešto. Nemoj da komplikuješ. Jednostavno je, brate, najbolje. Izgleda... Da imamo posla sa prevejanim kriminalcem, ubicom. A zanimam, imate li televizor? Ima. A ima li da se naruči filmova? Ima onaj novi, onaj hopa, cupa? Konj je jedan konjski. Nazad. Šta ti je to, draga Pipo, pa moraš me brukat gdje god dođem? Šta ti je to? A ne brukam, ovo je za šeitane. Za šta? Za šeitane. Sodu. Sirje. Pip. Pip. Sela. A imaju 156. Najmanji. Dobar. Bravo. Bravo.
Očivi, Čapke! Čapke, ne radit ću vam ovoga! Izgleda da imamo posla s opasnim kriminalcom. E, vidiš, ovdje ti ja živim. Čije? Evo ovdje gore, vidiš? Evo ovdje gore, desno, desno. A čega, kako? A gdje hinje zemlja? Gdje ćemo kravu držat? Ne dirajte ništa, ostaju utisci. Utisnijeti ga. Utisci, hajvan! A što ti znaš rad? Znam, no što hoćeš nam, ne znam, samo nulu naći od struje i kombine, a znam sve ostalo. Ako šta lociraš, javi. Lociro. Šta je lociro? Leš. Ne mogu še, nija se ljakuka. Udari se ti. Nisam. Moramo utvrditi koji je požrtva. Ima li jaja? Možda je imala, možda nije. Hajvansko. Hoćemo biti sretni? Hoćemo. Koliko? Pa eto, koliko toliko. Koliko toliko? Pa aj, ja. Dobro. Ajmo, aj vodim te da te zaposlim. Kakav je ovo kamion? Pa ovdje ne mereš kozu metnut. Pa nije ovo glupačo kamion, ovo nego je džip. Nego šta je? Ovo je džip. Molim. Džip. Nemoj, povraćavam se od toga. Gdje je Leš budalo? Ko je ova drva u maku? Nikad neće biti jasno. Meni je ovo sve nekako promiskuitetno, bogam. Jesam li ti ikad ništa zajebao u životu? Jesi. Odlično. Ja odavde ništa neću. Lakšnjamo. Točka ovdje, sad čekaj.